to je mogu. A ja kriv, jel' da? Zapio si meni za... Zapio si mi za čuperak, jel' tako? Prošle nedelje, šta kuva, lički kukus, ono samo red kukusa, slanina, ne znam ja, papak. Papak, ja. I opet visoki kukus i onda 2 sata. Žuriš, da. Evo sad sve imaš. U vidu. Jebem ti domaćina, žena.